Posao vatrogasaca na teritoriji Kikinde trebalo bi da bude olakšan uz novu opremu koja je stigla preko donacije Republike i Pokrajine. Prema rečima nadležnih u Kikindi, oprema će biti raspoređena u 4 jedinice koje pripadaju Gradskom vatrogasnom savezu. U pitanju su Rusko selo, Nakovo, Mokrin i Kikinsko. Vrednost opreme pojedinačno je 850.000 dinara i to je samo ono što smo dobili od Ministarstva unutrašnjih poslova. Drugi konkurs je bio u pokrajinskom sekretarijatu i tu su dobili 35 kompleta uniformi. Ukupna vrednost je više od 1.000.000 dinara. Znači, danas možemo da pričamo o opremi koja je došla u Kikindu u vrednosti od više od 5.000.000 dinara. Vatrogascima u Kikindi, a posebno u seoskim sredinama gde sav posao obavljaju dobrovoljci, donirana oprema znači će i viši nivo bezbednosti. Posebna pažnja u narednom periodu biće usmerena na njihovo profesionalno usavršavanje. Ova investicija će pomoći u velikoj meri da ćemo biti još spremniji za intervencije, jer imamo opremu, ali ova oprema je nova, kompletna i jača nego što smo mi imali. Imamo, u toku su obuke, znači ne samo što imamo opremu novu, nego pripremamo ljude za eventualne krizne situacije. U narednom periodu u planu je da se sredstvima lokalne samouprave u Kikindi rekonstruišu prostorije Dobrovoljnog vatrogasnog zaveza kako bi se postigla veća energetska efikasnost.